U prečkolskom dispanzeru u Pirotu rade četiri pedijatra. Osim izbrinjavanja bolesne deca u dve smene, radi i savjetovalište za odojčad i prečkolsku decu. Problem koji je uočen, kaže direktor Doma zdravlja Pirot, dr. Radovan Ilić, su svakodnevni administrativni poslovi koje moraju da obave lekari zbog pravdanja odsustva bolesne dece iz vrtića i škola. Prema Ilićevim rečima, pokrenuta je inicijativa načelnika prečkolskog dispanzera da se odsustvo pravda na adekvatan način, posebno kod dece koja pohađaju vrtiće. Tu po meni treba ući dodatne napore i napraviti dogovor, pre svega mislim na predškolsku ustanovu, jer tu zbog primjene nekih novih propisa u njihovom poslovanju insistira se na zvaničnom pravdanju odstavanja dece iz vrtića, dok kod škola je učinjen značajni pomak, pa tu uglavnom roditelji igraju glavnu ulogu u pravdanju iz ostanaka e, učenika. Nešto slično bi po meni trebalo da se desi i kod predškolaraca. I dok u školama odsustvo džaka pravdaju roditelji, u vrtićima i kod predškolaca neophodno je opravdanje iz dispanzera čime se stvaraju veće, nepotrebne gužve, kaže Ilić. Cilj izdavanja lekarskih potvrda zbog odsustva dece treba svesti na nivo da ne trpe ni sistem ni roditelji. Ilić napominje da je neophodna međuinstitucionalna saradnja za rešavanje ovog problema. Konkretno, potrebno je da prečkolska ustanova čeka i ova zmaj donese odluku kojom ne bi bilo neophodno dostavljanje opravdanja za odsustvo ukoliko dete nije bilo ozbiljno bolesno. Čisto u cilju izdavanja nekakvih potvrda, namerno kažem nekakvih potvrda, koje vrlo često i retrogradno, bez prvog kontakta roditelja, sa, odnosno deteta sa pedijatrom, po ozdravljenju obavezno idu kod pedijatra da bi on sad formalno pisao neko opravdanje zašto dete nije išlo u vrtići. Treba ovde, po meni, pokrenuti tu neku inicijativu, pre svega od strane pedijatara, da se dogovorno sa predstavnicima predškolske ustanove učini taj neki pomak i da se nađe neko zajedničko rešenje. Ja ovo namerno uh, apostrofiram upravo iz razloga što su naši kadrovski kapaciteti jako ograničeni. Velike gužve koje su bile u ranijem periodu zbog epidemije koronavirusa su smanjene, a svakodnevno se radi na diagnostici, odnosno radi se trijaža kako bi se deca preusmerila na dalje ili kućno lečenje.